danas idemo da gledamo Kanter u bioskopu. Ne mogu da verujem da smo došli do te granice da gledamo G2 vs Navi u Ušću. Tu su nam karte koje smo kupili juče, ja mislim, i sva mesta su popunjena. Ne mogu da verujem da je Kanter u pitanju, su sva mesta popunjena, znači. Evo kao što možete vidite, G2 vs Navi i karta je samo 100 dinara, brad. Kvantam onda će biti mnogo profi igrača. A ja noob, brate, otišao noob da gleda G2 vs Navi. Inače, ja ne volim toliko da pratim te turnire, ne znam zašto, nema vremena jednostavno da bi se ja posvetila tome na maks. I onda sad, možete reći da ovo je jedan od prvih turnira koji ću odgledati čak na velikom platnu. Mislim da će biti jako, jako zanimljivo. Evo nas, ovde. Ono svi ljudi čekaju za karta strada. Pa ne znam da svi čekaju za karta. Ja sam ja level 10-ka na Facebooku. Ti je level 10-ka. Ja, realno, boostan je. Pišite da je boostan, molim vas, utri po boostan. Ne, ja sam level 10. Lol, brate, mili, kako je dobro. Da mi je neko rekao da će ovde biti niko, ne bih mu verovala. Niko, šta? A bolje će njega, realno. Jo, njega. Nožnim palcem, brate, bih mu pomozio. Jesi ti čuo da došao da gledaš Kanter? Ti igraš Kanter? Da. Da, da sam krenuo sad igram nedavno Kanter i video sam da organizuju bioskopu i bio u zonu moja nabrava. Za sad sam, koji sam rank? Master Guardian 2. I joj, sramota, sramota, sramota. To je dobro. Ali koliko je ljudi ovde, neverovatno. Znate koliko ovde poznate ličnosti? Kao na primjer Nokia, razumete? Volite ko igra za ovaj tim? Šala, naravno, on je bot. Idemo bre! Mislim da je ovo najstariji čovek u Counter community-u. Šalim se, naravno. Dobar je on. Ali ja što moram da snimamo ovako ljude, znači... Pa dobro. Tu imamo i ženski community, nisu samo muškarci ovde došli. Hvala Ian. Naučio da to ne dobijemo. Najviše volim ovaj deo u bioskopu, nekako je... Wow. Meč je već počeo, a ja sam čekala da moj dragi uzme velike kokice. Gledajte koliko kola. Šta je ovo, ljudi moji, pa ovo nije ni zavisnik, ne može ovo da pije. Bože se očuje. Gledajte koliko je ljudi ovde. Ko je ovaj simple novi? Probija se mali, brate, čuo sam za njega. Zamisli sad kad Navi uzme rundu, mi se pazdremo to. Ja mislim da bi bili izbačeni. Ja bi nas sačekali. Ibe priče, ibe priče! Ova, još jedan. Vidi nos. Loki mi je dao ovu Coca-Cola, ona je veća, znači od mog života. Gledaj, ovo je u odnosu na glavu. Ona je stvarno veća od tvojeg života. Bukvalno, brate, bukvalno. Prva mapa je završena, bila je Dust, dvojka. Navi je pobedio, mislim, realno bile su okej jedan i drugi tim, ali unlucky, baš unlucky za G2. Sljedeća mapa je, ja mislim, Inferno. Pa si igra Miraš, ja iskreno verujem u G2, tu nam je naš Nikola, ili ti Niko. Dok čekamo drugi game, uzeli smo malo da jedemo meku jer verovali ili ne, ništa nismo jeli cijel dan. Mi smo cijel dan po gradu, zato izgledamo ovako oronulo, ali Kanter je morao da se gleda. Gledajte koga sam srela. Jel znate ko je? Verujem da znate, bila je kod Nokete u videu, igram sa 4 devojke, čak i ona više od mene. Hvala ti. Očekivala sam se tako niža. Niko, što je tako dobro to spolu. Zamislite, imate, brate, osobu pored sebe, idete zajedno u bioskop na Kanter, znači... Ali ovaj Discord, brate, community, neki ludi, šta se dešava ovde, brate? Nije sam, evo što i sajga, što svi sajga! Tempo, ipak menja pogled, Huk se nije nispikovao, Beto je kuda! Koliko je ovo napeto, znači svi su vrištali, sad je 1-1. Za mene ovo, ja ne znam, ja sam u šoku šta se dešava. To su takvi plevi, takve glave, ja sam u sedmi kao...
Hoće da te slikam ovde sa Nikom? Stani tu pored saksije. E, i tako je. Može se reći da sam našao način da snimam sebe. Ali ja koliko sam malo, odnosno na sve, ja koga god da snimam, ja moram ovako. Samo sebe mogu iz moje perspektive. Moram samo reći Counter Community, ništa više. Jel ovo koncert, brate, nekog pevača ili counter meč? Vidi ovo! Ovo je najveći support. Njega su trebali da uzmu za lidera tima, ja kad vam kažem. Mene, ma ne, kakvi ne mogu. Ostani lep. Idemo! 12-8, ali i dalje je napeto, ne znate koliko je napeto. 12-8. Ma slušajte njega, bre! Avantisto! Nema nikova! Ajde, ajde, ajde. Sam ga pljunu, brat. Ljudi, ja imam osjećaj kao da sam na fudbalskoj utakmici. Dreka, vi... Je vi čujete ovo? I G2 je pobedio, nažalost. Šalim se, ljudi, nemoj da me bijete. Kakav auto. Pitam se ko je ovo. Opa! Gde si, Vlado? Kako? Gde si? Gde ste uživali? Ljudi u Beogradu, be like. Znači, gledajte ovo. Ovo je moj glupanje skinuo TikTok now. I samo je stiglo, ima 3 minuta dobio i slik. Slikaj se, brzo, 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 brzo. Ali to je pravilo, no. Nije to pravilo. Evo, slikaj. Došli smo kući sa baš puno utisaka posle ovog meča u bioskopu, gde je bila savršena i ovim putem želim da pozdravim organizatora, znači bilo je pre-savršeno. Deo Counter Community je bio u toj jednoj prostoriji i stvarno, kao da si na nekoj utakmici, mislim, čuli su toku videa. Znači, ovi se deru ovamo, ovi se deru ovamo, G2, G2, znači, nisi smeo da kažeš Navi, da kažeš Navi. Realno, oba tima su bila odlična, ali ipak je G2 pobedio jer niko je naš. A dobro, i Hunter mu je brat, da sad ne bude under respect. Da se zahvalim svima vama. I da se zahvalim isto vama koji ste došli u Ušće, u Cineplex, da nas podržavate tamo i da nas gledavate. Hvala vam puno i volim vas. Mi smo strašno umrni posle današnjeg dana, ali Novke, mislim da je ovo nešto najromantičnije gde smo išli.